Dan kada se Srbija na nebesa vazdigla. Jedan dan, ali jedna večnost. Jedna čast, jedan mit, jedna slava. Vaznesenje sveto, spas od zaborava. Ta najveća pobeda, ko najveća vrednost. Sa ravnoga polja kraj sitnice i laba, gde se zvona pravoslavna ponajviše čuju, gde se priče svrši za svakoga raba, gde vitezovi sebe u heroje kuju, gde se seja zavet da vavek nam preti, gde Srbija carstvu nebeskome leti, gde je Naum Holi gordog osvajača presekao fiju hrabrog srpskog mača. Odatle se zemlja u nebesa vazdigla i u hrabre ruke gospodnje pristigla. U taj dan stade celo srpsko biće, ceo jedan narod i svaki budući vek. Vidovdan čuva Miloše, ne Brankoviće. Vidovdan čuva rane i ratnika jek. Ljubav Kosovke što delila je vodu. Vidovdan čuva nadu, slobodu, da će svojim sjajem grejati živote što dolaze svetu svakog Božjeg dana. Pokolenja naša spase od strahote, da spase od demona, od dušmana rana, pa da sveća svaka kanjoj darivana potomcima bude zvezda iskivana. Jer za pokolenja Srbini rat vodi, za živote nove dostojne čoveka, samo zbog njih i zemljom se hodi, samo zbog njih od krvi i tekla je reka. To govori Vidovdan i Lazare zavet, to govori zemlja nebu kad ga grli, to govori obraz kad šamaran bridi, to govori junak kad u slavu hrli. Zato ko je kakav, to Vidovdan vidi. Vidovdanske zvezde što nebo nam krase, rasute da niko neće da izbroji, davne suze majki što obraze kvase, nek nam kažu danas gde Srbija stoji. Jer ime, pa i prezime njeno, njen korak, uspon, pad i svaki san, njena zdravica, pesma i nadanje sneno, stalo je na jedno mesto, u jedan dan. Jedan dan, ali jedna večnost, jedna čast, jedan mit, jedna slava, vaznesenje sveto, spas od zaborava. Ta najveća pobeda, ko najveća vrednost.